Njegova ekscelencija ambasador Kanade u Srbiji Roman Vaščuk posetio je juče Zrenjanin. Neposredan povod za posetu diplomatskog predstavnika jedne od najvećih država sveta našem gradu bilo je i otvaranje izložbe Tri boje crvene u Savremenoj galeriji, ali ambasador Vaščuk iskoristio ovu priliku i za posetu gradskoj kući i razgovor sa gradonačelnikom Zrenjanina Čedomirom Janjićem. Mi smo ovde zbog izložbe zajedničke kanadsko-srpske, koja se fokusira na crvenu boju. To je tri umetnici, dve iz Kanade, jedna iz Srbije, ali svi srpskog porekla, koji su organizovali i tvorili ovu izložbu. Ali kreativnost je ne samo vizuelna umetnička kreativnost, može da bude i ekonomska i politička i opšte kulturna, i o tome mi smo pričali sa gospodinom gradonačelnikom, kako možemo da možda malo više konkretnog pronađemo u našim odnosima. Znači, to je samo prvi kontakt. Vidim da grad ima već profesionalnu svoju prezentaciju, to ćemo sve da pogledamo i popričamo sa našim biznes zajednicom kakvi mogli bi da budu prednosti lokacije ovde. Uvek je veliko zadovoljstvo kad naš grad poseti ambasador, a naročito je veliko zadovoljstvo kad ambasador ovako jedne velike zemlje dođe u naš grad, pogotovo ovim lepim povodom otvaranja izložbe. Ali naravno moram da iskoristim tu priliku i prisustvo njegove ekscelencije da prezentujem naš grad, naše prednosti, naše industrijske zone i sve što mi nudimo potencijalnim investitorima, kako domaćim, tako i stranim iz Evrope, a naročito iz Amerike i Severne Amerike. Ja mislim da je današnji razgovor bio jako dobar i ja se nadam da će biti i rezultata konkretnih. Nakon prijema u plavom salonu gradske kuće, ambasador Vaščuk obišao je i gradsku kuću kao i baroknu salu, da bi potom u Savremenoj galeriji svečano otvorio izložbu Tri boje crvene. Izložbu su inače priredile tri umetnice poreklom iz Srbije, vajarke Božica Rađenović i Olivera Parlić i multimedijalna umetnica Vesna Perunović, od kojih su dve Rađenovićeva i Perunovićeva kanadske državljanke i duže vreme žive i stvaraju u toj zemlji. Na ovoj izložbi predstavit ću se sa tri rada. U pitanju su dva objekta i jedna instalacija. Radovi su nastali u periodu od 2008. do danas. Inače, bavim se rekonstrukcijom predmeta. Najčešće koristim mekane, netradicionalne skoprovske materijale. Tako da i ovaj put su u pitanju hula hop ženske čarape i laboratorijsko staklo. Onda jedan ansamblaž od pet noževa u formi anatomske strukture sa crvenim koncem i još jedan rad koji polemiše sa temom ručnog rada. Izložba će biti predstavljena u Zrenjaninu 10 dana. Posle toga se seli u Suboticu. Pre toga su imali priliku da je vide i građani Beograda. Tako da ja se nadam da će ova izložba biti interesantna građanima Zrenjanina. Ja sam izložila par radova ovde, dve skulpture. Jedna se zove Razdvajanje, druga je Mrtva priroda i to su radovi i par seriju crteža i video rad. To su uglavnom radovi nastali kasnih 90-ih i odnose se na raspad Jugoslavije, koji sam ja doživljavala iz Kanade, znači gledala šta se dešava u zemlji i prosto reagovala svojim radovima na tu situaciju. Ovaj umetnički projekat Tri boje crvene predstavlja kontinuitet odlične saradnje između srpskih i kanadskih umetnika, a ono što povezuje sve tri umetnice jeste upravo crvena boja koju one tretiraju na sebi svojstvene načine, kako u formalno-estetskom, tako i u tematskom smislu.